A jeste, ne pretiš. Ljubim Petrića. Ajmo da vidim. Ajmo da vidim. Radno će biti organizacija u krivo skolo. Da, jeste, pojme. Desto 15 cm snijeka. Radovi će biti sinizaciju 15 podrinu. Jeste, jeste. Sabo će sinizaciju drugi radovi nešto. Sabo će sinizaciju, sabo će sinizaciju. Jeste, zave uspore mošće. Jeste, zave uspore mošće. Niš peštovići. Voj sto oprezno, ostine deću. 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 Oj, ne možete. Oj, ne možete. Jeste, 5 minuta. Jeste, ne možete.